kada su u pitanju sportska dostignuća godine, prva nagrada ide Milošu Stojanoviću. Bodybuilding nije sport koji može da se vrednuje, nije olimpijski sport, ali Miloš Stojanović je dominirao u Srbiji u prošloj godini, zaslužio profi licencu, prvi bodybuilder iz Pirota koji je zaslužio tu licencu, jedan od 10 najboljih u Srbiji. E sada, druga nagrada, nažalost, Saška Sokolov zbog svojih obaveza nije mogla da bude večera sa nama, ali mi ćemo čuti njeno obraćanje, samo da vidimo ko će primiti nagradu u njeno ime. Imamo sestra, ko? Snajka će primiti nagradu, Saška Sokolov bez konkurencije na Evropskom prvenstvu u paraatletici. Samo da sačekamo, koje je održano u junu u Francuskoj, u Parizu, u gradu svetlosti. Saška Sokolov je osvojila 2 srebrne medalje.